gotovo. Frka, frka, evo, gotovo. Sad napašće me ovde. Pred kamerom. Dobro, brate, važno. Dobro. A dobro, dođe ovde ispred kamere, šta se sad kriješ, ne razumem. A šta se sad kriješ, šta? I poveo si šta, 5-6 drugara ovde da ti sad glumiš mekera, šta? Šta? Momci, kakav problem vi imate sa mnom? Nema niko problem. Kakav vi problem imate sa mnom? Kakav ti problem imaš sa mnom? Kakav ti problem imaš sa mnom? Samo ti kažem, čekaj. Hej, jebote, živo. A za šta, majke ti, a za šta? A? Za svoje laži. Za koje laži? Šta, jel mi meč ponuđe nekad? Jel mi meč ponuđe nekad? Šta, dovede si sa 5-6 ekipa, kao šta? Ja, papčina. Dobro, dobro, dobro. Batice, pošalji ugovor slobodno sa Forgićem, dogovori se, pa ćemo da radimo meč. Radit ćemo meč. Radit ćemo meč. Jebote, kako si opasan sa 6 ljudi, majke mi.